Ljudi moraju da nauče da poštuju jedne druge i da poštuju sebe. Kod njih je to sasvim drugačije. Kod njih... Da poštujemo sebe, niko ništa više ne poštuje. Apsolutno niko nikoga ne poštuje. To možete proveriti od ulice, od najogavnijih trenutno članova društva, to su pušači, odnosno ljudi koji puše kartonom farbani, od strane zapadnih genocidnih manijaka koji je plasiran tu da potruje sve živo. To je Kurtona inače. A onda vam se dešava u državi ovo, svaka čast momci koji su snimili, kazna zatvora za sve koji učestvuju i oni mogu da otplate tako što će da rade za Srbiju, da čiste sve gradove, a vlasnik firme, naravno, mislim, koji je naredio... Pogledaj ti ovo. Što, evo, zato što je lik prosipa u jebenu potpu, brate. Ljudi, šta je ovo? Neću vas da snimam, ali šta je ovo? A što prosipate u reku? Ima firmu koja ovo radi. A ko vam je rekao da prosipate u reku? Gazda! Gazda! Trovanje prirode vas, vaše dece, jer državu ne zanima ništa osim da Srba bude manje.